Ćao svima, danas ću vam pokazati kako da ulepšate svoj desktop. Prvo uđite u ovaj link, u stvari kliknite na ovaj link koji će vam biti u descriptionu. Znači, tako. I download latest version. Sada, jako se lako skida. Prvo ćete dobiti ona tri ovakva prozora u stvari ćete dobiti. A posle možete i ovako levim klikom uzeti create fence here i sada lupite nešto što god hoćete. I gledajte, ovo je najsmešniji deo. Možete da zezate kompjuter, bukvalno. Ali ovako, recimo, ja sada ubacujem neke fotke, video snimke. Znači, sve što može da se stavi, vi stavite. Možete i da skinete ovaj fence. Tako da, eto, ja se nadam da sam vam pomogao. Ako vam ne radi, ne znam šta da vam kažem, pomoći vam ne mogu, pošto ovako kod mene radi, kod vas ne znam da li će raditi. Uglavnom, ako vam je pomoglo, like, share, subscribe i naravno uvek gledajte naše sljedeće epizode. Ne samo tutoriale, već i drugo. Doviđenja.